Yavaş lan. Yaşa sol bonattan. Şimdi bu konu. Alo. Boş olsun atan. Tabi lan. Ya bu tip artık. Ah, peçe bu değil. Hansi o boş olsun atan. Ne olsun. İyi tamam. Çamayın onu. Ah. Ya bak tip aç. Sosa korkasın. Oui. Ah, quand j'ai internet, quand j'ai mis dans l'os, en plus, je dois au commentaire, là, c'est beaucoup non, non, kipi. Oh, kipi, mal, chuma, bila, ça t'a pour l'occhi de noche, quand j'ai mon cucci, con l'occhi, t'as la rune, on t'a mis de l'aide à vedere que, like, just Skype, dans mon YouTube channel, t'as la rune, Inam polako kući. Samo ovo. Topinam ovo. Vidite kako vam ovo. Ovo jesam. Ovo je tamo šuma dosta jesam. Ovo što se ubo na ten. Bate. Ušao sam se. Sam malo li. Znači ljudi, ja sam se ušao. Kad sam malo li čuli da neko hoda po šume. Kad sam ja stao. I čuo sam korak. Ja sam tad počeo besati. Rekao sam ako. Ja sam rekao. Stanimo i slušamo. Da vidimo da neko ide. Ako ide, onda ćemo da besimo. I tako bile, neko išao, ja sam počeo besati, ali znači bukvalno od straha sam počeo besati i od tog gore je bilo jako strašno. Znači ja sam se ušao, ali vas je.